Boban Đunić, direktor elektrodistribucije Ogranka u Nišu, kaže za radioteleviziju Bela Mi da je nadzornom i nadležnim organima predložio da na mesto direktora treba da dođe neko drugi. Kako kaže, on je na mesto prvog čoveka Niške distribucije dao maksimum. Moja inicijativa nije bila u smislu da ja ne bih bio na toj funkciji, već sam ja dao inicijativu i ponudio da neko drugi može da bude na toj funkciji. A to je već velika razlika, dakle niko me nije smenio prinudno, nije bilo odluke o promeni, o smeni, već je moja inicijativa bila najprve u skladu sa mojim podnetim izveštajem. Kao što ste sami rekli, skoro godinu dana ili punih 10 meseci na toj funkciji, od 17. jula prošle godine, i moj zadatak je po meni i po izveštaju koju sam podneo i pozitivno je ocenjen, u potpunosti ispunjen. Ja sam izveštaj podneo i stavio na raspolaganje svoje dalje bitovanje u elektrodistribuciji, nadzornom odboru i nadzornim organima, dakle nadležnim organima, svojim rukovodiocima. To ne znači da se ja povlačim, to ne znači da sam ja smenjen, ja sam samo ponudio da neko dalje iz struke dođe na to mesto, na tu poziciju, na tu funkciju, iako ništa što sam uradio nije označeno kao negativno. Elektrodistribucija Niš funkcioniše stabilno i kao složen sistem mora da doživi još veći stepen profesionalizacije rukovodećeg kadra, naglašava Đunić. Ja ne nudim ostavku, ja sam ponudio i druga rešenja. Dakle, to je velika razlika u tome. Kroz moj izveštaj je to sve sagledano, druga rešenja se tiču profesionalizacije i drugih funkcionerskih pozicija u Ogranku. Ako vam kažem da sada u Ogranku imate mene kao direktora Ogranka po vertikali i da po horizontali i po vertikali imate direktore u direkciji u određenim sektorima, a da će u novoj konstelaciji snaga, kroz novi osnivački akt, biti predviđen direktor Ogranka koji će biti lice koje je prepoznatljivo i jedino ono odgovorno za celokupno funkcionisanje, onda je to nešto što zaista iziskuje i drugačiji način rada. Dakle, ja mislim da na nekim drugim pozicijama ili na običnom radnom mestu mogu mnogo više da doprinesem. Ja ću ispoštovati sve ono što pred mene stavi rukovodstvo elektroprivrede, odnosno elektrodistribucije u tom sistemu i svakako ljudi koji su me predložili, a oni su iz Srpske napredne stranke, stavljam se na raspolaganje njima i tu sam za sve što je potrebno. Đunić je inicijativu podneo pre 10 dana i odgovor nadzornog odbora očekuje, kako kaže, svakog časa. Boban Đunić ističe da ostaje u Nišu i da želi da i dalje bude aktivan u političkom životu grada.